blokirala me, nažalost, jedna i druga. I kćerka je super. Nemam komunikaciju, tu su u gradu. Sin je izjasnio se, hoće kod mene ostati. Ona je pitala mene advokat za 100 maraka da je alimentacija. Mene rekao, ne treba ništa. Nadam se, isto dijete, ono malo, i danas dani. Ja moram i ovo izjaviti. Ja sam to javno izjavio vam, komšijama, materi. Nek dođu sad, nek napravi večeru kahvu. Ja nek odmah mogu nek me ispati. Sam nek bratu i sestra ne zvajaju. Nudio sam joj, evo isprati, ja ću biti dole. Ne moraš mi pisati, samo te da znam da ste tu. Ovom prilikom pozivam i da se vrate i tako. Hoće li ti zamjeriti šta misliš sad, Vahide, što pričaš o ovome javno? Da se možda ja neće više izliko, naljutiti na tebe? Pa, evo, sad ću vam pokazati i tu. Mene nije stid, ja nikad nisam ukrao. Ne daj Bože, znači, evo, našto sam spao. Evo, to ti je što imam. Znači, to je. Kad je primanje iduće, imaš 11 maraka u novčaniku. Pa, bude tam 30. 30, kraj mjeseca. A danas je 13. U ime ljubavi ljudi su počinjali ratove, prelazili hiljade kilometara, napuštali domovinu, odricali se titula. A Vahid je pomislio kako bi njegova neprežaljena supruga mogla nakon ovoga da im pokloni drugu šansu. Prije 4 mjeseca izgubio je oca, a nekoliko dana nakon toga ostavljaju ga preko noći supruga i kćerka. Već 3 mjeseca živi bez njih. Sanja kaže svaku večer njihove zajedničke trenutke i ne može da se pomiri da nisu tu. Vahid je bolestan i psihičko zdravlje mu je narušeno. Umalo je ostao bez hrane, u kreditu je i u dugovima, ali samo njih želi nazad. Priznao je da je ovo očajnički potez, te se nada da mu neće zamjeriti, jer o njima ništa ružno nema da kaže. Pa se snimio? I snimio, kad, da hvali Bogu, kad ti šećeraš krvni sudovi su ti ovaj u redu, imaš neku čistu, nije toliko opasno, kad kontroliš se. A reko, ovo mene boli. Koljeno te boli? Da, kad je to, možeš vidjeti s hirurgom, kaže i tako. Hoćemo sjest? Možemo, izvolite. Ajde, čekaj da se izujem samo. Ne morate se izuvat. Nićeš niti, jel? Dobro, važi. Ne izuva se tu. Ništa. Čisto, evo, ja ću ovako sjeti da ti budem bliže. Uš. Vahide, mi smo sad ovdje došli u selo Lijevča. Jeste. Opština Zavidović, jel tako? Jeste. Uz Gostović. Uz Gostović. Jeste, ono tamo i prema Krivaj, gdje ste išli Livade i tu, Hajdarović i tamo. Jesi li ti ovdje odrastao, jeste. Vahide? Kupao se na Krivaj? U Gostović sam se kupio. U Gostović, da. Ali ovdje gore u starim selu sam se ja rodio, ova je se kuća pravila ovdje. Aha. To djeda rahmetli, babi mu rahmetli. Sad tu matera ima, gore tetka. Znači tu ti žive majka i tetka? Gore tetka, dole majka. I sin moj kod nane neće. Eto ja mu sprati sve ima, ali gore naučio, odrastao gore i dok je supruga bila tako. A ovo je tva kuća, Vahide? Gdje si radio? Lipina kuća si sad radio? Ja sam radio, ako ste vidjeli dole u pilanu, možda 5-6 km. Ja? E tu sam nepuni 15 godina. I jel se desilo nešto pa sad ne možeš ili? Pa desilo je se prošlo sad četvrtog godina, 25.7. Uh-huh. Dobio sam sred, došao s posla da izvim, trušao sam pod tuš i sam sam tuda trugnuo ko zec i tu sam se nasećio i pošao plakat. Medicinska sestra, neka rodica dolazi da viče, sad ćemo zaspati. Nisam ni s kim govorio, sam sam plakao po uri do ujutru. I nikad nisam zaspio, neće ništa. I onda malo mi je teško, ali eto. Tako da sam, to sam dodatno dobio. Znači, ja. A 2016. sam pokrio u kuću jadno, znači jadno i bijedno. Ali sam živio, znači imao sam obroke, nisam se baš zato, no, teško je bilo, ali supruga je to radila, ne mogu je priređivala, evo koliko će je borila, je se izmetila i onda je 3-4 godine pošla to rad na moju inicijativu da lako ide čisti stanove. Mm-hmm. Pošto sam ja bio u bolnici, rekao sam u Zenici 9 dana, pa u tešni mjesec dobio sam tu vodu. Trebao sam da izvinješ puknut ko balon. Znači nisam mogu,
I ženci u Tešan da me pribavaću, već su me tu u crkvicama radili, tako na život, da sam tu šećer dobio i stres. I evo taj se stres neki ponovo vratio. Kad je to sve bilo? Koje godine? 2016. Tad si i otkaz dao ili... Nisam tad, vratio sam se. Vratio sam. Znači imao sam podršku od direktora kojim zahvaljujem, mm-hmm. poselamljujem Hadžija i njegove suradnike, svoje kolege, šefove, njegove sinove. I danas dan im je to pomažu, vratili su me na biru. Opet kad ja imam, da, ja ne mogu lagat, znači ovo nije emisija za lažu, ovo je istina, istinu treba govoriti, imam par mjeseci ću primat Tuzbirova na mm-hmm. svoje godine. Da, da, da. Imam znači 536 maraka na računu, još ću 2-3 mjeseca dobiti, a 250 mjerata. Kredita. Tako da, jeste. Zašto si digao kredit? Pa za ovaj sprat. Aha, a ja sam dole, su bile samo dvije sobice, Lijana. Samo dvije, ulazilo se znači u jednu sobicu i druga je mala. Mm-hmm. To mi je otac pravio kao kuhnju ljetnu. Ja sam se oženio, u stvari napravio on, pokrili smo, ja sam otišao u vojsku 96. Vratio se 97. On je to imao, to fino, meni se svidilo. I tako 2003. da sam suprugu upoznao, za mene je išta dobra. Znači, one su od mene pobjegle, ja nisam istinu. 20 godina braka. Pa, sad će biti 1. augusta. Zanimljivo je, supruga te napustila, je li tako? Pa, tako si rekao? Pobjegle su, jednostavno bilo je neki nesuglasica, ja sam da. Malo poremećen, nisam nikog ubio, niti mi to upada, ni sebe da ubijem, da. Ni drugi, a od maleni sam nogu, znači nisam u školu krenuo bolovo žuticu, pa upadu u bunarove, pa imaju ožici, upadu u vodu s materom, mm-hmm. matra me vadila, pa fino se to ženio, vojsku fino završio. Ne mogu vidjeti, fina je porodica, znači njezna familija. Ne znam šta da kažem, ja sam se razbolio. Hajat smo išli radi curice, dobila brohiti dolu vlage. Uh-huh. Znači kiša samo 5 minuta, padio, sve je dole bilo. Da, da. Znači znala je se vraćati onaj železnog polja, a to mogu nam pomenuti, ali eto, hajde, da ću, hvala, neće ljutiti. I ja kažem ja na poslu, mama viče, ja ne mogu više izmoći dolazite kući. Ja šefa pritam, pusti i malo pomalo, curica je Bohitić dobila, da se preselila ona gor, sad ima, hvala Bog, 19 godina, blokirala me, nažalost, jedna i druga. I kćerka je nemam komunikacije, tu su u gradu, sin je izjasnio se, hoće kod mene ostati. Ona je pitala, mene advokat zvao 100 maraka, daje li mu taći, meni rekao, ne treba ništa, ja nemam ništa, imao sam, znači Dijana, meni je samo ovoliko palilo, unazad 5 mjeseci da brdo prekoračim. Ja sam imao i minimalac sve do tad 600, marak 620. Znači bio sam na bolovanju, sad kajem, sad će punije godina na 25. Znači ja nikad nisam bio bez primanja, mjesec dana fali na 15 godina. I dobio sam taj stres i čovjek me je stavio na biro da imam to primanje, ali on prima, teško mu je bilo, prima radnik. Dole te snim tam eno tablete, tu kako stoji papiri, sve. Šta sad se koristiš? Pa 19 tableta koristim. Od psijata i ovi od interniste, znači za šećer, i za pritisak, i za srce, i ovi od psijatra. Ti si u međuvremenu izgubio i oca, je li tako? Jeste. To je se desilo, znači otac mi je bio u zadnju godinu bolestan s jetrom, znači imao te bolesti ružne. Ali ja to imam, nemam tu bole, ali imam masnu jetru, znači da im je povraćan, on to drti, sve je se sastalo. Teška je situacija, ja ih volim, ja iskreno volim, ja sam rekao da ću voliti dok su žive. Da sam uspio malo porazgovarati, da ti objasniš šta pa je do čega? Pa jesmo na početku dolazili su po stvari, komšinica uviče, pa kako si dao u Sloveniji, kako si dao sa stvari? Mama ruk spaka, pa on je heravika i nogu i ima sve u tovarju. Pa šta ću ja svoju ženu, šta ću? Hoću ja te stvari popaliti. Eno ima još jedna tura mi krajemo s kolima. Kajem dojte, ja ću otići. Imate ključeve. Da. Nadam se, isto dijete ono malo i danas dani. Sad 18. moram i socijalno za razvoj, to je došlo pa onda vjerovatno na sud. A haj sve to mora se topiti, vratiti, vjenčati, tako. Ti se da nadaš hoće. Pa da, ja, da će ja ti želim. Se vrati, to jest ti tu pa želiš. Djena, 19 ja. Godina, znamo mi kroz što smo sve prošli. A, to je strašno. To onaj kaže prije,
Kaže, krv se u žilama ledje, tu sam ja doživio, ne do Vubnika. Eno, moje ljepotice tamo koje su prošle, i one isto prolaze, malo mi je nada, tetka jedna čirka. Čir mi je ošao, nastavljam, pitao sam ga, želiš li, malo ja ne bih. Ništa, naravno, ti svoje, ako babo, ti znaš svog babu, da hoće i zagalam, ali što sam u pravu. Nekad ne čudneš, nekad ovo, znači, jesam te kad iz udara niske. Slušam jutro poneo tvoj rekao da vrata kovu terasu moje, dol moj sprat, dol ja spavam. Tako rekao. Pa mu nana da se kaj, i ti ćeš otići, ići, neće ja nikoga tići. Nada, steš, žao mi kroz njega, znaš, sa mnom je lako, ja nek bude šta bude. Ja sam naučio na te udate, svakako. Najme gori sad taj kredit. Pa opet, molim dobre ljude, volio bi trimer. Opet s nogom nekako mogu, još za firme, nisam psihički i fizički. A nadam se, imam mjesto i sad u svojoj firmi, ja je smijem tako zvati. Mm-hmm. Tako su mi rekli. Da. I to 15, više ima 17, a 15 sam radio redovno u redu osiguranja. Iako ko ima već mašinu, ja moram onu da izmiješ držati lupa, skaču, da je nešto ošlo. To smo ja i super. To je dotrajalo, vjerovatno. To imao želju. Da. Ako može, ko ja se javi, ako ne može, ništa, hvala ljudima. A kako, kako ovako sada, da li nečega zafali, možeš li ti rasporediti 250 maraka što ti ostane, da se podmiriš, da platiš račune, sebi lijekove moraš? Evo sad lijekove trebam u subotu digit, vjeruj, evo imam i ovaj Komšević i ti sam reći, a i on je bubreg. Znači, to je sve katastrofa. Ovdje u ovim selu, u zadnjih 5 mjeseci, 6-7 brakova je nestalo. Isto ko da je neko sam ovako rekao, to je... A ti ipak najviše za tim žališ, ti to samo spominješ. Ja moram i ovo izjaviti, ja sam to javno izjavio vam, komšijama, materi. Nek dođu sad, nek napravi večeru kahu, ja nek odmah mi nek me isprat. Sam nek bratu i sestra ne zvajaju. Nudio sam joj, evo isprat, ja ću biti dole. Ne moraš mi pisati, samo te da znam da ste tu. Ako sam šta pogriješio, čovjek sam da griješim. Nemoguće. Nasprema nje što je ona meni nešto, nije nešto, ne daj Bože. Da sad neko sumnja, ovo će ići u svijet. Ja sam čovjek još uvijek svjestan i orijentisan. Žalosno je to, ne znam. Ovom prilikom pozivam i da se vrate i tako. Hoće li ti zamjeriti šta misliš sad, Vahide, što pričaš o ovome javno? Da se možda ja neće više naljutiti na tebe? Pa, nisam im ništa ružno rekao. Nisi naravno ništa im ružno, ja sam moro, ne govoriš i ne želiš. Ja mislim da si toliko očajan da i samo želiš da ti se vrati. Tako, ovdje, ništa da, više. Iz nemoći ništa. Ono, čovjek. Čerka mi je, zaposlio sam iz IKO firma, žena, kako sam rekao, radila je, poslušala me. Rekla je, bolestan si kad sam izišao iz bolnice. Bolestan si, pa ja rekao, tražit ću radno mjesto, ne treba papiri u državi, iću sa direktorom. I tako mi čovjek dao lakše radno mjesto. Znači, razumio, imam tablete koje je razmokravanje, pijem 4-5 sati, znači, samo do WC, znači, ni do čega mi nije. E, to je možda malo, pa sam ja bio malo naglaska tako krupnija, Boga mi, znači, imao Allah jedan, imao te vi, imao selo, more ko šta izmišljati, znači, ali to nije za razvod brak, to, sad vam kažem, možda vam neki ne suglasi sa naprosto, meni je svidjelo, nije me postalo, ali nije to za razvod brak, nikako. Znači, ne znam, teška su vremena, ja ne gledam opet drugi, ja kajem, gledaj sebe, žao mi je svako. Pa, sidim tu na stanicu, pa se i tu mora da zažačaram, vi tu ne imate, idem ovako gljive, pa dadim neko, vi će prodaj, eto to, to se ne može, to se ja ne bavim tim. Ja to dadim halao stvore, ovako rodbeni koji su stariji, rodicama isto koji imaju djecu. Pa vi tu plaću, ne trebaš ništa, dadim da djeta, ne, ja ne idem zbog toga, znači, vrlo je sad je suša i nema toga. Pa odim do vidjeti, eto i ovaj se radi, ona, nemojte neko, to nije dobro rekao. I oni onda, stariji ljudi, znači, da. A za ovog trgovca, znači... Oni možda tebi žele da olakšaju na taj način, ti kažu kao nisi ti jedini, tako u tome je. To se dešava, tako to je prosto tako danas. Tako. Ali tu i to ništa ne pomaže, jel tebi čak i teže? Ne znam ja kako je volt, ja znam kako je volt jednom, iskreno volt. Ja tu ne mogu sakriti, sa mene nek bude šta hoće, znači. Ta žena,
Da kaj, kuija nije ni lijepa, nije ni ruž srednje, znači, i kuija, znači, no, ali ja volim. I volio sam život, znači, nemam ja. Život s njom. Ja nju, kad sam bio tako, kad sam vidio, znači, Božja pa moja. I tako i bilo, nisam 3 mjeseca se zavadio. I stvarno, slušala me, ona, nema, ne mogu reći. I sad niste zajedno 3 mjeseca, jel? Ili Ali, koliko? tako, pijek, tri i pol, Otprilike tri, tri i pol mjeseca. Jes. Či, da ne pitam džaba, čim se Čavo, da ti Sanja. sanjaš, još uvijek ne vjeruješ, jel tako? Da, Teško je. da. Kako, je li bilo, ti kažeš, sin je inače volio da bude tu sa nanom, sa Jes, tvojom pa majkom, je li tu, još tako? je. Koliko sad on osjeti sve to, koliko je njemu teško? Majka njega nije ostala, nego on je se izjasnio da bi ovdje Tako, htio, je jes, li nije, tako? Moramo biti nije, nije. pravedni. Ide on materi, Da, da. redovno, kad god hoće, baš oko 5, vi te nemate, vi te dijane, ba doći. Doći, časno, bilo je tu. Ja, ima neko sine posla, tako, vi te ide u Čehov, te ću ići materi. Kao ono, ona, kako da kajem, ono, kješ, kad na ona na njega, ona je bolesna. Evo, stvarno, Tvoja mati, jes, stara, napravi, koliko ima godina? Pa 63 godine. Da. Šećeraš je i ona, i otac je šećeraš isto bio, njegova matera je šećeraš, tola je tu nasljedstvo. A neko. Koliko ti Vahide imaš godina? 45. 45 godina. 38 sam se razbolio i možda sam pola godine da nisam radio, onda sam ošao silom prilika. I bolestan tako. I bolestan, non stop, tablete, radni kolega, kamere, znači u firmi imaju, da. Ali ja sam se izjasnio direktoru i nisam imao problema nikad. Ja sam malo i kasnio i malo sporije bio, ali nisam ni tražio neku platu, da kaže ko vredni ljudi, znači. Ja sam bio vredan, njemu znate on, jedan od boljih pomoćnih radnika na onoj brenti. Nikad se nisam tu zamijenio. Ali eto, čovjek iz duše, voda je bila, sve učinila, od toga je krenula. I hvala Bogu, sam živ, opet. Sad ne smijem puno ni raditi, ali eto, dodatni bolesti stižu, evo sad je noga novo, problem, sad šta će dalje biti, stres ponovo se pojavlje. Šta si rekao da moraš snimiti? Na početku razgovora si mi nešto Snimio spomenuo. Sam nogu. Snimio si nogu, A sad, privatno si morao otići. Nisam privatno, Nisi? U bolnici, Aha. kaže ako ćeš uriti privatno, kaže nema te kod nas mašinu za odlučima, ne da mislim poliklinike. Onda kaže, čekaj, doktorica jedna vrlo starija je, ali je dobra doktorica, znači. I nju pozdravljam ovog puta, znači žena je pregledala, zahvali se, kaže Bogu. A meni je to dojadlo bilo pregledati, da je ovako, da je onako, stvarno sam bolestan, nemam, ne mogu izdržati. Sam kaj krvi sudovi su rije, dakle nisam došao da krvi. Ljuti vić, hvala ti šećera, što ide srce, vene, ti to ne znaš. Meni onda vidi, ali kaj ima cistu. Pa šta je to, pa biti nije toliko opasno, ali koljeno, kaj nema, tu moraš široko vidjeti šta je ponovo vidjeti. Jel operacija, hoda, vježbaj, mažić. Ti sada uz pomoć štapa se krećeš? Ovdje neku noć, ja nisam sidim dolu po sa štapom. Da, ovo je malo može, strmo. Koči, noga, znači, ne može. Ja imam duha još, mada se nekad zabacim, Bogu, ne, ali mora me i ovo kubno koštati, putna je maramica oštećena. Bila, ja sam bio s ljudima, znači leži, na nju ne, to se lijepi kad pukne, ali no, za to ne bude pola godine nego to. Ne znam. Ja se nadam da će uskoro da bude bolje se Vahide nekako. Sad mi je taj kelić najgori. Da. Koliko još dugo imaš da ga vraćaš? Pa ima još 4 godine. Kad bi sad vratio sve, oko 8.500. 8.500 na 4 godine. Može, ti evo, si... to ću isprimati oko 7.000. A koliko si podigao na 16.000 na 8 godina? Rani do prije mjesec bilo je nestalo tako da su se komšije ovdje javili, jedni rođaci uzeli su, sad sam 2 mjeseca bezbedan i ja i sin. Znači donijeli su ljudi u vrećama, ja sam pola njemu dao gore, njemu i nani, viče nani ne treba to meni, ima neku pembicu, malu, Ma šuti, žalostno. Kad god odim gor, plači. Utuši, bo danas 4 mjeseca odšao. Ne može. Imam 2 sestre tu, niže tu sela, do Poljici. Sinoću baš bila, dolazili, sjedili. Nije ni u njih baš situacija, ali eto. Na šta ti najviše ide, oprosti, para osim na ratu kredita? Jesu li lijekovi ovaj, je li mnogo ih plaćaš ili... Znaš kako je, ne može se
tu nešto nije da su oni skupi, ali nabere se, dok da. Ti desak, 30 marak, onda više neki i za bolove uzmi, paracetamole, brufene, pa doktorica mi isto, Galina, i nju pozdravljam, fina doktorica, propiše mi ono za Marko, i onda ne možeš u toku godine ispuniti bolnicu, onda moraš, puno ja to pijem, noge trne, bole, znači, ja hodam, odim, sad ti kada 5-6 km obim sa štapom i čupa se, pa neko upadne ako čupa, šta ću ja, moram hodat, radi šećera. A znoj mene, kad ja sam travio sad tablete, kaj to su ti hormoni, to se moraš pomijeti. Što je ono sad, vruće, meni to ne smetalo. Snijeg pada, led, ledi, u mene ko sam mokra. Mene, tako u materi isto. Pa šta je, ako ja sad nije to hormon proradio, kaj. Ostaje sa ovo, potirali te da ideš u WC, potirali ako ne znam gdje udarali. To kaj nema za to lijeka. Čime ideš do Zavidovića, do doktora? A sad vam kažem, komšija ovaj ima. Komšija te odveze. Tri i pol marke, kata, men tri, kad nemaš. Baš sam, evo, sad ću vam pokazati tu. Mene nije stid, ja nikad nisam ukrao. Ne daj Bože, znači, evo, našto sam spao. Evo, to ti je što imam, išao sam jučer, prekoče na birov dole, lijeko mi nisu bili još, ne znam koliko će biti, sad vam kao, jedni su džaba, jedni su 8, jedni 3, do 30 maraka se nabere, znači. I mami sam ne govore, ako ja ću izaći, pola 7, ako što pat. Pa šta je, viću ona dada 5 maraka. A rekao, neće otići sa njima. I on je vidio, znaš, na meni, pa imao, imam, rekao, hajde, znači. Kad je primanje iduće, imaš 11 maraka u novčaniku. Pa bude tam 30. 30, kraje mjeseca. To, a danas je 13. Za struju moram dat, znači na meni je voda, na njoj je struja. Koliko duće? Pa do jednog, znači 20 maraka vode sa smećem, 30 struje, znači 50 maraka. 50 maraka. I eto ti neki lijekovi možda 10, 15 maraka, 20, kako, kad sad kajem, ako za bolove ne uzmam, 15, ako uzmem, to je 30 i tako. Duplo, da. A bio sam ovdje od psijatra, malo odpisao, ali ne može. Pogotovo sada, sada pola mi je baš... raspolovio, rekao je, ne moreš sve, kaže, moraš, kaže, pit, dok stvarno vidiš. I bilo mi je, a to je na dan, dva, ali evo, na nas, i vi što ćete doći, ne znam. Pod stresom si dodatnim, jel? Žao mi je zbog toga. To, ali eto, sve bi to nekako prigrmio. Osjećam da sam još jako, ali vjerujem u Boga, znači, a da se hoće vratiti, znači... Sve bi ti bilo lakše. Na sve pristajem. Ne bi se da ju ne ponizio, a ne bi mi to ona ni uradila, ja mislim. Eto. Ja mislim da je najgore kad ti drugim mozgom razmišljaš. Nije ni ona toliko možda pogriješila, ima i možda drugi. No. Ne znam šta ti hoću rijet. Što ovo ide u svijet. Ne volja, imam ja svoju familiju. Treba se porazgovarati. Niko sa mnom nije porazgovarao. Pa kućeš ti sad. 300 ti je maraka kirija. Kućeš. Vidu dvake kući. Ovo je njezin brat fasadu dao. 9000 je koštao. Nisam tražio, sam je čovjek. Znači, hajde. Hvala mu i danas dani, šta god bio, ja nikog neću vrijeđat. Tako, eto, da, znači, pomagali su uvijek i njezni, malo su i moćnije. Da. Taj, svi će sa svojim biti ženama. Vrati se, dovedi svoje, da vidimo šta je. Pa ako sam ja, pa ima sud, ima policija, draga žena, ne treba sud. Ako sam bio, nema potrebe, bolam. Ne znam. Ajde, sada evo, ja se, ne znam, ja bih voljela sve ovo završi pozitivno, ali ako, kako ćeš se nositi im ako sada ona ovo izignoriše i... Moraš da budeš spreman i na to. Pa spreman sam na sve. Spreman sam od onog dijeta. Malo me on tješi, balansira stvari. Tako u zece Šalijuću, ti se mora ženiti jednom samo. Može Allah, ako dadne, ja ne mogu to podbiti. Da Allah čuda, znači Allah je prvi. Jeste, sve moguš. Ne znam. Znaš li da imam neko dijete? Njemu ne treba mati, on ima materu. Viće, bavo ti se ženi. Neće bavo. Sin bi te oženio drugom ako treba, ali ti ne želiš, da. On to da ti olakša. Da, da naravno, naravno. Da ti olakša. Gleda, zna da je meni te pa rekao, ja vidiš ti koga ja spominjem, koga ja volim.
i tako da pušćam, hodim, malo lopte igra, malo igrica, pa malo mraknim na njega, nemoj toliko na trafu, on ružni, odašli ti oči, pa kuću ne mogu ja s mama vidjeti, no, a vi imate drugu, pa tako reku jest, pa ga zet malo odvede na kupalište, dođe po njega. Pametan je, Boga mi način. Zadovoljan si njime? Previše, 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 Boga mi. Klanja, ispostio je čitav Ramazan, 14 moje godina, a i čovjeka čić pametna leta. Biće dobro ako Bog da. Evo, jedino se brinem, ali nadam se da će biti situacija puno bolja do polaska u školu do septembra. Moramo ga opremiti za školu. I to je briga velika. Koji je razred? Pa sad će u deveti. Sad će u deveti, znači. Moramo to, pa onda ide matura. A bit će ako Bog da na fakije, bit će to dobro. Vahid, ja ti zaista želim sreću. Želim da se ovo završi najbolje i po tebe i po tvoju bome i suprugu i po vašu djecu. Znači da Allah da onako kako je najbolje za vas. Tako on je. Zna, mi ne znamo. Tako moramo je, se pomiriti s tim kako... Tako mi mnogi narod govori, tako moraš. Tako je. Ne znam mi da ti želiš. Da, kako je najbolje za vas. I evo ja se nadam da nam neće supruga zamjeriti što smo je spominjali, nimalo u lošem kontekstu, zaista. Nismo je ružno spominjali, ne bi trebalo. Nemamo šta. Ja želim joj svu sreću ovog svijeta, znači svima i svima, tako. I evo Vahide, ne znam, hoćeš li nekoga poselamiti, pozdraviti? Pa hoću, sve dobre ljude, znači, eto, komši ovog oca nemam isto ko da mi je otac, znači, bori se sa mnom čovjek isto ko da sam njegov, znači, kad god hrani treba, znači, i dadne mi ovako i upiše me, ne gleda kad će uraditi, to ti je, znači, znak. Da, da, da. Imamo i sa 120 maraka, daću mu nekako, viće, uzmi šta ti treba. Dijete je tu, hoće sok nekad, hoće ovo, znači, matera mu dadne i ona, znači, pošalje mu ovdje i dadne. Otac, to, izvini, komša koji ima trgovinu, to mjesto, na Veresiju si nešto ti Ismet Omerašović, veliki selam na njega, i za Nura Gomerašovića, mog direktora. I sve dobri ljudi. Evo, svaka čast, jer nisam znala da još uvijek pusti trgovine u selu koje pogotovo daju na Veresiju. Ma on, to se tiče, ja sam 3000 njemu imao u bolnici, ja zovem njega, neću to mi će pričat. Mm-hmm. To isto i direktor isto, da. Krovnu, samo nisam mi otplatio, halalio mi je, znači čovjek. Evo ovu krovnu. Majstor mi je pokrivo kuću, došao treći vjerac, kaže, ajde, treba krovnu. Šta rekao? Pa šta si ti kaj mislio, pa kuća treba ima krov, Bajram ide. Znaš ti koliko je krov, pa šta si ti kaj mislio, ti mene zezaš. I ja direktno tako, stvarno nas posao potjeru u firmi za francusku robu, sve dobra roba, moraš tam stvar ako ćeš platu. Mm-hmm. Pa daj mi reko polu šansu daj, pa bit će napravit ćemo nešto, ali ako 50 maraka kada mi odbijaš, od 4.500, to je se vuklo 6 godina i halalio na kraju čovjek. Zato ga selamim i želim mu sve i njegovoj porodici sve najbolje, znači. Ako ko može trimer da mi taj mašinu, ako ne može, hvala opet. Znači, ima nudle se komšije da malo radim, tako malo i zaboravim. Trimerom ili da kosiš malo, trimer, imaš trimer. Priliku, znači. Ima. Imao bi priliku da zaradiš nešto. Jest, već sam malo kosio odavde. Od zeta trimer, mm-hmm. ne mogu, znači da ne mi da sebi ovo radim, naravno, razumijem. Polako, imam ja i kosu novu, ali ne može se kosu, ne smijem Bogu, trimer se naštimano i on znači fino radi. Mogao bi polako, jest, znači. Hoćeš li reći broj telefona, molim te? 061-468-997. Vahid Rahimilić, je li tako? Selo Lijevče. Jeste. Opština Zavidovići. Evo ja ću pozvati sve moje gledatelje da u skladu sa svojim mogućnostima pomognu našem Vahidu. Ja se nadam da će uskoro za Vahida biti puno bolji, puno sretniji dani. To ti zaista iskreno od srca želim i tebi i tvom sinu i tvoju i supruzi i kćerci. Ako Bog da, mi ćemo svakako biti Vahida u kontaktu. Evo pozivam zaista moje gledaoce da ukoliko mogu da pomognu, da se odazovu. Vahid ima neki dug ovdje u lokalnoj trgovini, voljela bih da to riješimo. Ako neko može da donira trimer, bar polovnu mašinu, ja sam čak spremna i da dovezem, ništa za to, možemo da se čujemo, da kontaktiramo jedni drugi. Broj od Vahida ste čuli, imate u ovom videu. Mogu te pronaći Vahida i na Facebooku, je li tako? Mogu, jeste. Vahid, Viber, Vahid i na Viberu, Rahimić, da, naravno, Vahid Rahimić i na jeste, Facebooku, ukoliko vam je lakše da kontaktirate jeste sa Vahidom. Mi smo se i tako i čuli zapravo, vi ste meni poslali poruku, jeste da je duže malo čekala poruka da je pronađem i otvorim. Razumom sam, ja vidim, ja to gledam, ja odem dolu uspjati, ja odmah gledam sve vas i nažalost, drago mi je. Ne da i meni, što,
Ali eto, osudio sam, ipak ovo je velika stvar, s ovim se ne treba zezat. Da. Ali bolje i ovo nego ići krast i lubit se, znači. Pa ima dobri ljudi, ja znam da ima, ima u mojim selu, sad sam vam rekao. Drže me ti ljudi, drživaju me. Allah pa oni. Da, ja sam se raspitala zaista, Vahide, inače kada čujem za ljude, moram da budem iskrena, u vašim godinama, koji, hajmo reći, obrate se za neku vrstu pomoći, prvo što uradim jeste da se raspitam tako zašto je taj čovjek ne radi. Tako jer tako niko je nikog ne treba da nosi sigur na grbači, naravno. Ne, vjerujte, ne dobila sam sve te informacije koje ste mi vi sada ispričali tu, da si radio, da si se trudio, da se trudiš, da si nažalost obolio. Opet ću ako bolje. Naravno, opet, naravno. Znači. Tako da sve ovo provjereno, dragi moji, prije nego što dođem kod nekoga, zaista se trudim da provjerim situaciju. Tako da, evo, po ovome što sam ja čula i saznala, ljudi iz Zavidovića te znači poznaju. Ja, u mene je srce jedno i ono će trajati dok sam ja živ, tako će i ono trajati, iskreno, ja mislim. A svaki čovjek ima sitnica, znači nas, nema ga na niko kuru. Od nas nije bez grijeha. Jes, ali niti ima bez da se povratiš, da priznaš je neke stvari, ako su tako, nećeš više ili. Naravno. Ali treba i mene, znači, ja sam nosilac. Znači, znaju komši, znači, ja sam mu zamivao da ide matere, halal bilo, pomagali su njezni, hvala im, tu sam ja bio i meni su isto pomagali, znači. I poselanju je minima svihu, znači, tako, bez vređanja, bez ičega, znači, nek su sretni, zdravi, živi, i opet pozivam da mi se vrate, to mi je najbolje. Ako Bog da, bit će sve u redu i evo, lijep pozdrav za vas, sve ste čuli, sve ste vidjeli, svaku dobro.